vreme za prelistavanje. Sa mnom u studiju ovog utorka moja koleginica Ivana Nikolić. Ivana, zdravo, dobro mi došla. Bolje te našla, Jelena. I naša zajednička gošća Aleksandra Paladin, muzički urednik Radio Beograda i urednica časopisa Muzika Klasika. Dobar dan i vama, dobro nam došli u prelistavanje. Evo, vi se bavite nekako lepim stvarima, pa da onda tako bude i prelistavanje danas. Ima puno i loših, ali i lepih vesti u novinama, pa mene interesuje šta vas interesuje, čitate li novine, koje su neke teme od kojih počinjete? Pa ja moram da kažem da ja živam u nekom svom mikrosvetu koji počinje čitanjem novina od pozadi, i zato što je bliže kraju zapravo kultura, i to je ono što mene negde najviše interesuje. Prilistam, saznam te nove informacije koje nisu samo iz domena muzike, koja jeste neka oblast kojom se ja bavim, da je prosto jedna kulturna paleta ne samo naše grade, nego i naše zemlje, nešto što prosto obogaćuje sve nas. Tako da čim dođem do onih rubrika ekonomija, nešto tako po financije, onda se vratim, kaže nove dalje strane. I prosto negde... Bacim pogled i vratim se. Kako biste ocenili kulturni život našeg grada? Dobro, pa, stižete li vi da vidite sve što želite? Pa ne stignem da vidim sve što želim, prosto vremena ima malo, ali stalno govorimo o tome, nema dovoljno para za kulturu, nema dovoljno kulturnih događaja, a mi koji se bavimo kulturom i čiji je posao da negde kontinuirano pratimo sve ono što se dešava iz domena kulture, ne možemo da postignemo sve. Tako da bih ja negde rekla da je kulturna ponuda našeg grada jako velika, jako raznovrsna. Velika imena dolaze iz domena svih umetnosti. Prosto to je nešto što postaje već negde prepoznatljivo i kada je Beograd u pitanju. Bili su to veliki festivali, pa pred nama su i Beogradski festival igre i Gitar Art festival i prosto one sezone ansambala koje možemo redovno da pratimo, gde možemo da slušamo velike umetnike. Kako govorimo onda i o filmu, i govorimo i o slikarstvu, izložbama, promocijama, knjiga. Ja zaista mislim da onaj ko želi da svoj život posveti kulturi nema vremena da isprati sve ono što... Dobro, ima i dosta stvari u Beogradu koje se dešavaju, a besplatne su, pa ako se dobro informišemo, onda možemo i to da vidimo. Ja bih volela, samo kad smo već pomenuli novac, koji igra veliku ulogu u životu svih nas, da još jednom pogledamo snimak ispred, ne znam da ste videli, ispred Jugoslovenskog dramskog pozorišta, dakle red koji ide čak, čini mi se, već do ulaza u Studentski kulturni centar, ljudi koji čekaju da kupe karte jeftinije, po ceni od 200 i 100 dinara za projekcije, odnosno za predstave u februaru mesecu. 13.000 karata je prodato za januar po ovim cenama. Prosto neverovatno. Volimo kulturu, kao što rekoste, ali ipak znači kada nam se omogući da to sve bude dostupno, dostupnije finansije. Jeste, ja sam fascinirana. Kada sam dolazila ovde kod vas u studio, kada sam videla, prvo sam pomislila da neko štrajkuje. Onda sam pomislila da se nešto deli ili prosto da je nešto na jako velikoj raspravi. I onda sam se zapravo setila te jedne lepe akcije Jugoslovenskog dramskog pozorišta, zapravo da svojim posetiocima omogući da uđu u pozorište. Danas otići u pozorište čini mi se da je jako skupo. Još možda možete i da skupite pare da odete sami, ako želite da povedete nekoga sa sobom, ako roditelji žele da povedu i decu, to je zaista investicija koja je lepa. Žena voli da lepo izgleda, da ima frizuru, da kupi nove čarape. Dakle, nešto o čemu možda ne bi ni trebalo da se govori, da posao se podrazumeva. I sve u svemu, to je jedan paket koji mnogo košta, a ovo je zaista fantastično. Ovo je jedna čudna formacija sada, ja vidim. Da li je to kako kod nas bude uobičajeno, pa se stvore dva, tri reda? Da. Ali je lepo da vidimo da je ovako veliko interesovanje. Jeste, to je dirljivo. To se gotovo i ne dešava. Ja sad već negde projektujem ovo, projektujem na 21. juni, na Svetski dan muzike. Nemanja Radulović, naš čuveni violinista, održat će koncert u okviru ciklusa Velikani muzičke scene u Studentskom parku u Beogradu. I ja jedva čekam taj trenutak kada će konačno i umetnička muzika zaustaviti saobraćaj u centru grada. Kada ćemo moći svi da slušamo Nemanju, a ne da tražimo mesto na stepeništu, na stepenicama u kvarcu. Tačno. A i to je dokaz da ona priča kako narod traži kič i neki potpuno dno života od kvazi neke umetnosti i ne znam čega, da to nije istina, jer kad vidimo ovakve prizore koliko ljudi čeka i koliko će ljudi sigurno doći na taj Nemanjin koncert, onda nam je jasno da se vrlo manipuliše sa tim šta narod traži i šta se ljudima da. Ja mislim da oni baleti, recimo divni, kao što smo mi kao deca gledali u nekom školskom programu, da bi sva deca volila, jer to je bajkovica, to je onako šareno, čarobno.
Tako da mislim da je ovo samo dokaz koliko se manipuliše u celom svetu na kraju kraja. Tako je, pa tako nema. Da. Dobro, Ivana, jeste videli vi neke zanimljive teme u novinama danas? Aleksandra, čini mi se ovo Vojin Ćetković, što je sinoć dobio jugoslovenskom dramskom pozorištu. Jeste, Vojin Ćetković dobio nagradu Branka i Mlađe Veselinović. Ja mislim da je zapravo prepoznavanje upravo nekih, danas možemo slobodno reći, i centralnih ličnosti, ne samo iz domena glumišta, nego uopšte iz domena kulture, jako važno. Takođe, mislim da je važno da se da njihova umetnost bude prepoznata kao nešto što je izuzetno vredno i u tom kontekstu svaka nagrada koja se dobija iz domena struke je nešto što je izuzetno značajno za svakog umetnika. Znate, i svi koji se bave kulturom se nekad pitaju u nekom trenutku šta ja to radim. Prosto, evo, i zbog ovog reda koji postoji, a nagrada jeste vrednovanje onoga i prosto jedna stimulacija za dalje, za svakog umetnika. Dobro, ali koncerti klasične muzike, pošto ste vi urednik u časopisu Muzika klasika, su, čini mi se, obično puni kada je dobar koncert. Evo, Kolundžija kada je bio na Kolarcu, bilo je puno, tražila se karta više. Znači, ipak je to nešto što ljudi vole da slušaju. Ljudi vole da slušaju, prosto klasična muzika ima jedan krug, da kažemo, svojih konzumenata i to su ljudi koji negde već i poklonički odlaze na koncerte. Oni unapred znaju, unapred se informišu ne samo o tim koncertima koji imaju slobodan ulaz, već i o onim koncertima za koje treba odvojiti i neka sredstva. I danas smo već negde, publika je formirala negde i tu svoju naviku da u pretprodaji, da kupi za ciklus koncerta, unapred karte koje su onda i povoljnije i tako može da sluša zaista velika imena koja se pojavljuju na našoj sceni. I mislim da je to zapravo jako lepo, zato što definitivno predstavnici ima formiran svoj muzički ukus. Imamo mogućnost da slušamo zaista velika svetska imena u poslednje vreme ovde kod nas i mislim da je to nešto što je od velikog značaja i za kulturnu ponudu i prosto za sve one koji prate umetničku muziku. Da. Sad ja gledam baš u prošlom broju muzike klasike. Intervju je stvarno zanimljivi. Od Uroša Dojčinovića, naše gitariste, preko Konstantina Kostjukova, Dragana Del Monaco i tako dalje, Mine Elor, Vaclava Luka. Tako da ovde stvarno uvek ima mnogo toga interesantnog u muzici klasici, a čini mi se da je isto interesantno da uskoro dodeljujete nagradu, ili tako, za dva dana? Jeste, po četvrti put revije muzika klasika, 22. januara, dakle narednog četvrtka, dodeliće nagrade, godišnje nagrade muzike klasika u 17 kategorija, umetničkih kategorija. Mi smo se pre 4 godine opredelili da to radimo zato što u našoj zemlji ne postoje zapravo nagrade koje dobijaju poslanici umetnički koji se bave umetničkom muzikom. Postoje pojedinačne nagrade iz domena komponovanja, ali prosto spektar umetnosti kada je muzika u pitanju nije samo komponovanje. I to je naravno izdavaštvo i izvođaštvo i prosto mnogi kulturne institucije, kao i medije, naravno, prepoznaju se u tom nekom poslu afirmacije umetničke muzike. Zato i 17 nagrada koje godišnje dodeljujemo jeste nešto čime zaokružujemo upravo to što sam rekla, jedan podsticaj samoj umetnosti, samim umetnicima za neke dalje projekte i za neke zaista velike nastupe, velike scene. Pričat ćemo još o tome, ali evo sada kad smo pomenuli podsticaj, vrlo mi je interesantno kao predlog za večerašnji izlazak u Politici. Studenti Viole Fakulteta muzičke umetnosti održat će 20 sati koncert u DKCB u Takovskoj ulici na programu Dela Baha, Brahmsa, Eklea, Stravinskog. Koliko vi kada pravite novi broj časopisa posvećujete pažnju nekim mladim umetnicima koji možda i nemaju toliko prilike da nastupaju, a možda im je to prilike da se negde pojave, da kažu šta imaju? Jako mnogo. U okviru revije Muzika klasika postoji i rubrika Njih ćemo tek slušati, jer zaista raditi neki posao, a ne prepoznavati one koji su budućnost tog posla, čini mi se da je to onda neki pogrešan put. Zato veliki deo prostora posvećujemo upravo mladim talentima, omogućavamo im da se ti neki njihovi prvi snimci profesionalni nađu na kompakt disku koji prati svaku reviju. Želimo zapravo da ih šire pozicionirati
pozicioniramo, da i publika vidi i kako razmišljaju o muzici, a i kako sviraju. Pa i jedna od nagrada koje dodeljujemo jeste upravo za mladog izvođača godine. Tako da upravo to neko ulaganje u podmladak kada je umetnost u pitanju jeste nešto što je od izuzetne važnosti. Zaista je to nešto, dužni smo da ostavimo prosto neke svoje potomstvo, da ne ostanemo samo u onom vremenu u kojem jesmo. Da. Sad mi dok prelistavamo ovako i muziku, klasiku i uopšte kulturu smo uglavnom danas prelistavali, jer čini mi se da neki danas u novinama i nema drugih vesti, baš nekih ne znam kakvih, i uopšte valjda ovi praznici još traju, pa smo malo još u tom leru. Još uvijek je mirno. Da, i nadamo se će tako i ostati, mislim, uz neke ograde da ipak je i bilo nekih trenutaka raznoraznih. Ali kako je uopšte raditi danas jedan časopis muzika, klasika, kad je... ne smatra se klasična muzika komercijalnom i tako dalje i tako dalje. S te druge strane nekoga ko stvara to što mi prelistavamo, kako ti se čini? Pa, to je jedan jako lep posao. Pre svega, mislim da svi mi koji se bavimo umetnošću polazimo sa te neke pozicije, volimo ono što radimo, jer da nema prosto takve ideje, mislim da bismo svi odavno odustali. Veliki to je naporan posao, pre svega sakupiti sve te umetnike, napraviti intervjue, osmisliti, a pre svega velika je odgovornost prepoznati da u datom trenutku ono o čemu govorimo bude i aktuelno, bude i u kontekstu vremena, bude prosto nešto što pozicionira srpski muzički život na pravi način. Takođe želimo da u okviru stranice Revije muzika klasika naši čitaoci znaju za 3 meseca unapred šta će se dešavati na koncertnim podijumima, šta mogu pogledati u muzičkim teatrima, i da to postane jedan informator svih onih koji žele zapravo da znaju šta je to što mogu pogledati u narednom vremenskom periodu. Da je teško, teško o tome da ima i noći koje su neprespavane, ima. Ali prosto o tome nečemu ne razmišljamo. Čak i u trenutku kada radimo, presrećni smo kada izađe još jedan novi broj, a sledeći broj izlazi upravo u onom trenutku kada dobijemo nagrade, tako da će to biti svojevrsna promocija novog broja, gde, evo, mogu sada da kažem da ćemo imati ekskluzivni intervju specijalno za muziku klasiku sa Placidom Domingom, a takođe i sa našim čuvenim umetnikom Željkom Lučićem baritonom, dakle intervju koji radi u naš novinar u Njujorku, gde je Željko pripremao jednu od predstava. To sam baš htjela da pitam, da li imate, pošto znamo da mnogi naši umetnici žive i rade u inostranstvu, da li nekad imate priliku da izađete van i da tamo uradite intervju? Kako da ne, kako da ne, ta prosto mreža ljudi koji žele da sarađuju sa muzikom klasikom, a to su zaista volonteri, dakle muzičari koji prosto već negde sami daju svoje inicijative, susreću se sa ovim, vidit ću onoga, prosto to nam je nešto što nam otvara prostor u svet i mi već imamo ugovoren intervjue sa zaista značajnim domaćim umetnicima koji živi i radi u inostranstvu, a takođe i sa još nekim velikim imenima iz sveta umetnosti koje, nažalost, nećemo još imati prilike da vidimo na našim podijumima, ali evo, ekskluzivno za muziku klasiku upravo su dali svoje intervjue.